Prošle subote obeležen je Svetski dan autizma. Obeležili smo ga i mi na poseban način u našem gradu. Podeljene su i zanimljive nagradice, možemo tako da kažemo. Može. Baš tim povodom, kao i ono što smo također najavljivali, ali sada nam se taj datum je približio, jeste i humanitarna žurka za pomoć osobama sa autizmom u našem gradu. Predsjednica ovog udruženja Suzana Skenderović kod nas u studiju. Dobro večer, dobro mi došlo. Dobro večer, hvala ti ponovo na pozivu. Evo, pre svega da saberemo utiske od subote prepodne, dakle jedno zaista zanimljivo prepodne i za decu, i za mališane, i za one odrasle. Pa mogu ti reći da je bio jako lepi odaziv. U svakom slučaju, što to mi nismo nešto dugo ni organizovali, mi smo to nedelju dana pred samu sportsku tu manifestaciju, ti si moj prijatelj ili moj prijatelj je osoba sa autizmom, poslali pozive školama i vrlo lepo je. Sportski klubovi su se lepo odazvali, dečica su uživala. U stvari, ja u jednom momentu sam prvo videla da to ni nije nešto onako sve, svi su rastrčani, nema to nekoga reda, ali posle kada se to sve namestilo, po fotografijama vidiš da je to stvari bilo uspešno i da su deca bila zadovoljna. I što je najbolje, deca su bili učesnici svih tih u stvari poligona. Dogovorena je saradnja čak što više i sa Merimom, dogovorena saradnja sa biciklistima, da naša deca koja znaju da voze biciklo da se priključe njihovom klubu. I sada smo se dogovorili da ćemo jednomesečno, jedne subote, sad još datumski nismo odredili, kada će se održavati na tim sportskim terenima, u svakom slučaju i dalje te aktivnosti. Znači, bilo bi sportske i kreativne udruženje sa svim tim klubovima koji su tada učestvovali, će se priključiti i onda ćemo i pozvati građane pa neka i roditelji i deca sa prozivke u stvari priključe se. I bilo je puno roditelja, što mi je onako, stvarno, bilo mi je drago. Neka te svakako sportske aktivnosti postanu rutina i nešto što će biti sasvim obično za i roditelja i za decu sa autizmom. Da, to će biti ponuđeno, znači subotom, pošto Merima svakako ima tamo treninge svoje sa svojim klizačicama i koji treniraju rolere, takav je dogovor i donešen ili smo se dogovorili da će to biti jednom u mesec dana. Sad koja subota će to biti, to ćemo još da vidimo, da se dogovorimo. Dolazi nam lepo vreme, što ne bi iskoristili taj prostor tamo i lepo se druže. Pričali smo već o plivanju prošli put kada si bila, dakle koliko je to značajno, koliko je roditeljima to je značajno da eto imaju tih nekih sat, dva vremena da se deca bave nekom sportskom aktivnošću? To je vrlo značajno. Znači, meni kada su jednom pričali da je sportska aktivnost nešto što je potrebno, tek tada godinama u stvari shvatiš da je sportska aktivnost prva stvar koju mi u stvari moramo naša deca da savladaju, da nauče šta je levo, šta je desno, da imitiraju. Znači, imitirajući ćemo tek doći onda posle do govora. Plivanje je nešto što je fantastično, to decu opušta u bazenu, koliko imaju strah posle kada se oslobode, se priključe i uživaju u samoj vodi. Ja se nadam da ćemo mi našu decu, troje njih odvesti na takmičenje, sad samo tragamo još pa ćemo da vidimo. Nismo ni mi znali da je to dosta komplikovano, da se oni moraju prijaviti kao takmičari, pa za grad i vrlo je opet proces taj sam prijavljivanja i odlaska. Svako će biti prilika. I za to dobili ste podršku i kontinuirano dobijate podršku i sa različitih nivoa vlasti, i sa republičkog i pokrajinskog, pa i sa lokala. Da, mi dobijemo podršku i hvala i ministarstvu i za sport i ministarstvu rada i lokalnoj samoupravi i pokrajinskim sekretarijatima. To je i samo u prošloj emisiji rekla da to sve ide projektno i to je vrlo veliki problem. Znači, nije da znaš da cele godine možeš da funkcionišeš, ali ja mislim da dobra volja ljudi, saradnika naših, u stvari pokazuju sjajne rezultate, a sa njihovom podrškom, naravno, nadam se da ćemo još dalje doći. E sad, ono što nas čeka sutra, dakle u večernjim satima, jeste ono što smo mi najavili, ali evo prave prilike, dakle već sutra u koliko sati humanitarna žurka. Ja bih se ovom prilikom stvarno zahvalila Gentleman's klubu, veliko hvala. Ovo im je druga godina koju oni organizuju humanitarnu žurku. Prošle godine je prilog prikupljen 102.000 dinara koje je išlo u opremanje našeg dvorišta gde smo mi i krečili i pravili garnituru za baštu.
Ove godine je isto humanitarna žurka, momci su sjajni, ja sam rekla malo je takvih kafića i vlasnika lokala koji se priključuju tim aktivnostima i oni su rekli da će to biti tradicionalna žurka, znači obeležavanje dana autizma u našem gradu svake godine će se obeležavati na taj način. Sutra žurka počinje u 23, tada počinje vreme u Gentleman's klubu, žurka je slogan Ti si moj prijatelj, ulaz je besplatan, dobrovoljni prilog će biti namenjen udruženju i eto, veliko hvala, ja pozivam mlade, pozvali smo u stvari i učesnike koji su učestvovali na manifestaciji 2. aprila, priključit će se ko želi, deca sa autizmom, u stvari odrasle osobe sa autizmom će i ovaj put biti na samoj humanitarnoj žurci, jer i oni su deo njih. I oni ko će su zabavljati sve prisutne? Da, da. Ko će zabavljati, bend iz Novog Sada dolazi ovaj put, ja tačno iskreno ti kažem, sad stvarno ne znam, ni i DJ, je li tako, koji pušta muziku. Dakle, bit će jedno, eto, predivno, veselo, subotnje veče. Pa kao i u svaki put u Gentleman's klubu, tamo oni u svakom slučaju žurke prave jako lepe, mladi se odazovu tome, veselo društvo, vesela atmosfera, plavi baloni će biti, opet će biti nešto, delit ćemo medalje prijateljstva kao što smo i tebi dodelili, jer su oni u stvari u svakom slučaju naši prijatelji. I mnogo hvala Gentleman's klubu, Pelivanu, Dečijem zabavnom parku, moram isto da se zahvalim kod hale sportova, pošto je za dan autizma isto našoj deci dodelio besplatan ulaz i korišćenje Luna parka, kao i danas, u svakom slučaju naša deca će isto otići. Ima ljudi humanih koje samo treba da pitaš i onda će se priključiti na način koji njih nešto mnogo možda ni ne košta, nego samo dobra volja i veliko srce koje je. Šta je udruženju preko potrebno? Dakle, za šta bi eventualno mogli ili razmišljate o tome usmeriti sredstva koja prikupite? Ja verujem da će. Pa sad nam je jako veliki problem saradnika, u stvari finansiranje saradnika koji rade na našim radionicama. Mi sada trenutno radimo ponedeljak, sreda, petak, koji imamo programske aktivnosti, zahvaljujući Autizam Srbije, jer tako smo dobili te programske radionice. Pošto mi planiramo svakako letnju školicu, negde su nagoveštaju javni radovi, ali ako ne dobijemo sredstva za javne radove, te ljude treba u svakom slučaju platiti. Edukacija ličnih pratioca je jako preko potrebna ovome gradu i kako se ponašati sa našom decom, na koji način kvalitetno i pristupiti i ući u prodavnicu i otići kod lekara, roditeljima je potrebna podrška. Negde nam je sada san, još u svakom slučaju nismo napravili pravi letnjikovac u našem dvorištu, ali to i tobogane naduvavanje želimo da napravimo i kuglanu u našem udruženju, pošto naša deca obožavaju da kuglaju. I videli smo sada od paleta i onda imamo tamo jedan zid, pa ćemo, ja mislim, nadam se da ćemo napraviti kuglanu za našu decu. Dakle, puno je planova i nadam se da će veliki broj naših sugrađana, kako mlađih, tako i onih starijih, sutra posetiti Gentleman's klub. Dakle, 23 sata je početak ove vesele večeri. Ostavite svoj prilog, dakle, gde će se nalaziti kutija, na samom ulazu ili... Kutija će se nalaziti na samom ulazu i ko želi, taj će se priključiti, ko ne želi, taj će ući u svakom slučaju i družiti se sa nama, eto, ako želi. A sledeće subote, još moram da ti kažem, sledeće subote je oslikavanje naše kuće iza duge. Tu smo dobili smo materijal od farbare Migor, njima hvala, i ženama iznenađenja koje će doći u subotu i ukrasiti naše dvorište. Znači, imamo veliko spremanje našeg dvorišta, organizovat ćemo uređenje, senzornu baštu ćemo pokušati da napravimo na jedan zid, pa ćemo različite biljke da naši korisnici i naša deca u stvari vode brigu o biljkama i eto, to je sledeće subote u 10 sati počinje. Ove zaista prolećni dani su oživeli i kuću iza duge, ona se polako budi, dakle, kada je u pitanju samo dvorište, pa eto, prave prilike da se mi već one naredne subote vidimo kod vas. Dobrodošli. Hvala ti puno. Hvala tebi.